dozvolite da se zahvalim u ime grada Pirota na dobijenim sredstvima. Za nas je svaka akcija u oblasti ekologije važna, pa tako i ova u oblasti pošumljavanja. Mi ćemo sa dobijenim sredstvima, dobili smo nekde više od 4 miliona dinara, zasaditi nekde oko 25.000 sadnica bora na 32 hektara degradiranih površina na okolnom vrtu Sarle. Ono što je podjednako tako važno, mi ćemo proširiti drvored u samom gradu, nekde oko 800 sadnica ćemo posaditi u samom gradu nekoliko drvoreda i obnovit ćemo i povodom jednog velikog jubileja koji je ove godine slavimo, to je 95 godina od uspostavljanja našeg zaštitnog, da tako kažem, simbola grada Pirota Keja, znači tu ćemo proširiti takođe drvored i mi ćemo kao grad još negde 2,5 miliona dana se stavu uložiti. Hvala vam još jednom i očekujemo nastavak dalje saradnje.